I da se ljudi igramo GTA 5 na PC kao što vidite. Znači, bit će dosta zezanje i znači sad smo gledamo pogradili single player, igramo sa Frankom, znači ovo je početak igrice i gledamo su svi nevan. Znači malo koče što snimam. Super puno kola, primamo muziku se ovdje. Op, izvučemo reklamu. I mapa, samo što da vidim tu. Što da vidim, imamo bakter ili neko oružje. Sve krema nešto ovdje. A da, ja bi više ovdje zove. Uzimamo se da bizne mogu s motor. Hop, hop, hop. Dobre. Vidi ga, jebate si, nemam više na poraz mi se kaša. Evo je nešto sam... Kontakti gdje, evo ga si me pomaga, si neće vedem koga šiša. Znači vidite da može da ima nekih opcija na ovom vašem telefonu. Ja sam nešto tu volim. Že sam stavio neki svojih mod. Evo razvoj, idemo mi lepo. Da se izvezamo. Evo ga, stigli smo. I idemo što sam pred kraja da je crnac. Ha ha. Uvjerati. Ne znam što je bilo ovo. Kao da je nešto zalagalo ovo mi prvo da spomenu tamo. Idemo do oružja. Ono sve samo zahtjevno, pošto sam tek na početku. Što? Što sam dosta par zaradio sam, ha. Negdje oči izgledamo. Evo, nešto ću mi dovede ovaj dodatak. Ima... To ću vidimo. I... Tu možem da ovo vidim. Mora bombe. Evo panciri kojih šiša. Idemo mi lepo kola. Se zezamo. I idemo sad vidimo na mapi. Idemo. Ne znam, neće mi bio. Sad se vidimo. Da, inače može ovako iznutra vidite, možda pucate. Mada meni se nešto ova kamera... Cigan upade mrtav, mada... Dobre... Ja malo bežim, mada meni se nešto... Mi sviđa ovo, mada nešto što imam. Pa da imamo da vozim ovako, ali jako mi se ne vidio ćemo ovako da vozim, jako što ostavim. Ne vozim, to bilo malo vidio sam ne vidio. Idemo ovamo desno. Znači šlim time vozim sve prema cirkusu. A, policija, imamo jednu zvezdicu. Vratim ja ovako. Ovako mi lakše. Što ovo koči nešto je bilo? Doći. Evo, još imamo 3 zvezdice. Postavim što? Što? Jedan kreći. Inače, idem svako, ne kažete kao ovako. Samo vidimo ovaj policija. Ajde. Ne sigurim da će da bežimo. Znači ovako božano da bežim policija. Znači imamo bombu. Evo vam bombice jedna neka.
I jebenci mi sjebao, ja li to. Svađi sam ovo njega. Na prvi se idemo bilo. Bijemo njega, uzmemo pare. Njemu. Pardon. Na brzinu, op. Bilo. Sam pao sve ovdje na tom što se desilo. Ja vratim u kameru. Malo. Nije, sve korak, ovdje na slikat. Da uzmem ovako ovdje. Da se reći. Ne, dobre. U dupe, haha. Ne gađem. Šta, vrate, koči. Nije benega. Ovako ćemo ovako lični sidan. Oooo, me ubiše. Ljudski. To je to, vidimo se, čao. To je bilo GT5.